Slavko mi se neće naljuditi ako ja kažem da njega smo navikli u informativnom bloku da ga gledamo i vrlo ozbiljno, dok tebe nismo. Znači tebe imamo prilike da gledamo uvek nasmejano, raspoloženo. Kako je taj pozitivan duh i entuzijazam kroz život vodio dalje i bio ti vetar u leđa da uspeš možda i u nekim težim momentima u životu koje si imala? Pa uvek, stvarno uvek, to nije fraza, ali ja verujem u onu kako zračiš tako privlačiš i kada je teško nekako malo stisneš zube, malo nabaciš osmih, to ne znači da si lažnjak i da si fejk, nego znači da ćeš dostojanstvenije da preguraš neke teške momente i da će možda oni brže da prođu. Ma kako nije, pa to što si ti generalno pozitivan ne znači da ti nemaš probleme, to znači samo da si ti na sebi svojstven način koji si sam izabrao, boriš se istima, tako da... Znaš šta, ja imam fazu kad se isplačem, ali kažem ti, znaš ono nakon... Priznala si, da, konačno. Marija plače. Nije, zatvorim se u sobu, pustim neku tužnu muziku, ridam do iznemoglosti i onda... Ajmo dalje, ovo nije ništa naspram onoga što se dešava oko mene. Tako da, ja sam, trudim se da budem zahvalna prvenstveno svemu što imam i da iz te zahvalnosti možda negdje brže prevozilazim neke stvari za koje u tom momentu nekom datom mislim da je problem, što nije ništa. Ovo što Marija govori nije samo lekcija i uputstvo za život za sve nas, nego i za ovaj kompletan skup. Dakle, odbijam da, iako smo ovde zbog bolesne dece, bilo šta sem optimizma zrači ovde, jer je nešto nestvarno. Vidjet ćete malo kasnije tatu Todora Mančića koji radi u Nurdoru, on iz njega ne zrači ništa sem optimizma i ljubavi.